Mislim da je to moje pravo. Mislim da je to moja obaveza moralna kao čoveka. Moja moralna obaveza da skrenem pažnju. Da skrenem pažnju. Da ne može tako. Da ne može da se problem rešava tako što će se ćuti. Da ne može problem da se rešava tako što će se pišu neke izveštaje koje su zaista smešne. Malo pre sam, šetajući kanale Zastava, video sam predsednika države koji je govorio i uhvatio sam baš jedan detalj koji mi se dopao. On je poručio funkcionerima, članovima Srpske napredne stranke na lokalu da se ne odvajaju od naroda, da budu uz narod, da pitaju ljude kako im je. Da se ne bore, da ne trče za limuzinama, za stanovima, za kvadratnim metrima, već da brinu o narodu. Ne želim ni na koji način da ističem to da kao neko brine, ja brinem, drugi ne brine i tako dalje. Smatram da je u biti svakog čoveka da bude uz ljude. Ovo što dolazim je moja čast, moja moralna obaveza. Ja bih rekao, bavim se jednim poslom gde je potpuno normalno da slušam ljudi. I evo, ja pokušavam da to činim, bez obzira na neke zabrane, ne smem tu ili ne smem tu.